Banjalučki vatrogasci lokalizovali su požar u poslovnoj zgradi Investicione razvojne banke, ali su još na terenu, rečeno je Srni u vatrogasnoj brigadi Banja Luka. Požar koji je izbio u poslovnoj zgradi u kojoj je i sedište Investicione razvojne banke u Banja Luci pričinio je veliku materijalnu štetu, ali ljudskih žrtava nije bilo, saopšteno je i jutros iz IRB-a. Prve informacije kojima trenutno raspolažemo govore da je požar izbio na drugom mestu i da se proširio na prostorije koje koristi IRB Republike Srpske, a detalje očekujemo po završetku uviđaja, navodi se u saopštenju. Ostaje otvoreno pitanje šta je sve od dokumentacije IRB-a izgorelo, odnosno da li su u požaru nestali i svi dokumenti o tome kako su i kome deljeni krediti IRB-a. Opširnije u našim narednim informativnim emisijama.